kao, ne, kao gnila kruška. Jer ja sam to uživo nekad sa njim, dok sam bio živ. Yeah.
jasne ponoćne. Ljubi me na rastanku, jer još bi mi teže bilo. Ne ljubi me na rastanku.
Evo je, nastavljamo dalje ili ćete pauzu, ali imamo i uključenje. Da vidimo ko se to druži ove noći sa nama. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Milica Rajkovac. Da. Mi smo tu puno za tebe. Za kojetu. Za to je lako ima zata Branka. Hvala. Ako mi ima neko deće. Može. Evo sljedeća Milica ide za vas. Jedno. Puno te pozdravlja. Hvala lijepo. Evo po izboru naših drugara i saradnika, dakle, Dragan Ibrahimović je... Evo još. Možda se očekamo otprilike da se tim sad slušalci probudili što se tiče... Pa izgleda mi da se ona... Ili se mada... A neko je otišao sa veze. Dakle, 819-2987, pozivni 011. 819-2987, da vas svi radi zavičaja Trgušnica kod Lazarevca. Šta je bilo? Šta predlažete? Dalje. Uže, ček. Ajde, što tu? Ajde. Gdje? Ona je Lacija. Uzdrav je. Uzdrav je, spojamo se. Javim se. Niko, sve najbolje, pa se vidimo i čujemo. Zatim. Sako dobro, rekao. Preskočili smo pjesmu, nismo istinu želju, ali evo ono priko. Sestrice, prođe pale sve.
Stančića, Ljubodraga zvanog, ali s jednom lepom pesmom probio se Dujićem Petar. Jel može? Može, naravno da može. Samo da najavi, pjesma, kog se ja sjećam, 150 godina je stara. Moj otac je umro u 105. godini. I pa sam ja od njega. I tako dalje. Slušaj. Sve za
Ali to je umetno, ali obojiti to. Stalažimo na jednu poruku, kaže pozdrav svima, tuto kompleto, a poseban pozdrav mom prikanu, a on će se možda prepoznati, a možda i neće. Evo pesma za njegov. Tebi diši, ako se ne prepozna, to je tako dalje, tako da. Ljubimo si prijatno već, zvišno, Branka, Prica i Šveca. Da se ravnamo po kursu radiostanci. Tako da se izvinjavamo, moramo malo i ne skratimo, a dalje. U studiju imamo i MUP, pa i oni nas kao trojicu. Znači, trebate ne mogu, piješ, jer mi te čekamo na termini. A ja ne mogu da ne pijem. Idemo dalje da vidimo šta je Dragan izabrao za nas. Thank you.
Ne bi bilo Albanije,
i bila bi javna gora, na ti muža srca mora. Da se ne nađem barem gdje, ne bi bilo Albanije, i bila bi ravna gora, na tri muža srpska mora. Šta idemo sad? Ja sve ono što iz vremena kad smo mi kakvi smo delili, znači tako, da bi bilo druže. Sad ti meni kaži, postoji moguće da ti da mi narežeš to. To je sve snimljeno. Da se obradi pa ćemo mi da... Ja mogu da dam vam, a ne obradi, ako samo ko teče ima CD. Imaš fleš? Siro, nema ko mene. Slušaj, nije sporno ništa, ja ću ovako da radim, da donesem, da se... Ujevo. A idem i za vredno, znači njesto, da se vam obrate, da to bude lepo. Cele? Cele? Cele emisije da bijete. A? Cele emisije će da bude. Evo snima se. Pa sad da imi... Ali, pod broj jedan, visio sam svaki dan. I ja da se s tobom poslao. Aj, Giga! Visio sam. Ne, ne. Mislio sam pročitat, aj da se s tobom upoznat. Čekaj, Bože, dajte probao. Možeš i malo više. Možeš da vidim još pola tona gore. Ajde, može, malo. Da ne ode baš meče, da ne zajedljivo to uvijek i se tiže, da ne boje glasa. Thank you.
Thank you.
Yeah.
divno. Thank you.
Everybody.